da su Albanci napravili barikade na Jarinju ili Brnjaku ili na nekoj trećoj, na prokletijama, bilo gde, da li bi ovako reagovali KFOR? Albanci nikada ništa ne prave dok ne naprave konsultaciju i dobiju podršku moćnika. A mi ne. Mi uvek polazimo u sukobe nemajući za sebe podršku moćnika. Da li ovi potezi sada koje imamo prema severu Kosova, odnosno ovo sve što se dešava, da li jača naša evropska integracija ili slabi? Ne, ja mislim da slabi našu poziciju uopšte u očima međunarodne zajednice i onih koji odlučuju.